Znači, oni su se upoznali, pa su se onda možda neko vreme družili, možda nisu. Obično da. I onda su se ili zaljubili. A kad su se zavoleli? Šta znači zavoleti se i zaljubiti se? Nije isto. Ljubiti je kao love, a voljno je kao like. Nije. Ne? Nije. Ljubiti na srpskom savremenom znači dati poljubac. To je ljubiti. A voleti znači osjećati ljubav. U pesmama nekim i u starom jeziku ljubiti znači osjećati ljubav. Ima u pesmama i u starom jeziku, da. Ali u savremenom jeziku ljubiti samo znači dati poljubac. Ljubiti i poljubiti. A zaljubiti se nije baš isto što i zavoleti. Ali mnogi ljudi u stvari ne prave razliku između te dve emocije. Ima emocija zaljubljenosti i emocija ljubavi. Jel pravite razliku? Mislim da. Aha. Možda neki mladi ljudi mogu zavoljiti se. Pa da. Aha. Kad se neko na prvi pogled, Da. šta je to? Se zaljubio ili se zavoleo? Na prvi pogled to je ne, obrnuto. Zaljubio. Da. Zaljubiti se samo ide na prvi pogled i zaljubljenost je emocija kada se ljudi u stvari ne poznaju baš dobro. Kada se ljudi dobro poznaju i kada su već dugo u vezi ili u braku, onda više nisu zaljubljeni, zato što se poznaju, nemaju iluzije, nemaju idealizaciju, nego se vole. Znaju ko su, šta su i onda se vole. A ovaj je smešan, ovaj glagol smuvati se. Jeste čuli nekad neki sličan glagol? Možda muvati. U stvari da, prvo muvati se, pa se onda smuvati. Muvati se u stvari znači flertovati. Kao, oni se muvaju, znači oni flertuju, tu nešto se dešava. A onda kada su se smuvali, onda su se već poljubili i već su u vezi. To je sad opet razlika glagolskog aspekta. Da objasnim ponovo? Još jednom? Kada se oni muvaju, znači oni flertuju. Njih dvoje se muvaju, njih dvoje flertuju, varnice sevaju. Varnice, sparkles, varnice sevaju kada se oni. A kada su se već približili, već su se poljubili, već je bio kontakt, onda su se smuvali. Smuvali su se. I sada su momak i devojka. Ok? Dobro. Onda su se oni, znači, smuvali i sad se zabavljaju. Zabavljaju se, znači, u vezi su. Ali glagol zabavljati i zabavljati se ima još jedno značenje. Imali smo prošla lekcija, nam je bila zabava. Zabavljati se, znači, lepo se provoditi. Dobro, oni se zabavljaju. Ili biti u vezi sa nekim. Pa, valjda im je lepo zajedno, pa se zato zabavljaju. Dobro, rekli smo ljubiti i poljubiti. A grliti šta znači? Da, grliti. A kako je perfektivno od grliti? Grliti i zagrliti, tako je, zagrliti. Onda naravno dođe i prva svađa. Šta znači svađati se? Kada... Do čega dođe? Šta se desi? Kada jedan radiš nešto, a drugi ne voliš što on radi. Obično, da. I onda nastavljaju. Kulturno i civilizovano razgovaraju. Zato što ja ne znam neko drugo rečenicu da mi svi kulturno razgovaraju. Da. Dobro, znači kada se ljudi svađaju ili kada se ljudi posvađaju, onda kažemo dođe do konflikta ili sukob. Mora doći do konflikta ili do sukoba pre ili kasnije. Bolje pre nego kasnije, možda. Kada se ljudi svađaju, mogu da se potpuno posvađaju i da
šta urade? Ako se skroz posvađaju i više ne žele da budu zajedno, onda oni... Rastati se. Ako dobro, ili... Oni raskinu. Raskinu. Aha. Rastati se obično se koristi za bračne partnere. Ako su se rastavili, ali nisu još formalno se razveli, onda su se oni rastali. A raskinuti za momka i devojku. Da, kada je momak i devojka su u vezi i onda više nisu u vezi, kažemo oni su raskinuli. A razvesti se, to je za... Ovdje. Ja sam venčana, sad neki bračni partneri, ako više ne žele da budu u braku, mogu da se rastave i obično prvo se rastave, pa onda idu na sud i onda na sudu se razvedu. Da, razvod je imenica za to. Razvod. Razvod braka. Daleko bilo. Daleko bilo. Dobro. Da, to zvuči potpuno neformalno. Raskinuti se je kao skinem jaknu i kao skinem... Ne, pazi. Raskinemo i ugovor. Raskida se i ugovor. Ugovor? Da, potpišemo ugovor i ugovor važi, ali, ne znam, neko je prekršio odredbe tog ugovora i raskida se ugovor. I ugovor može da se raskine. Zato ovo nije baš neformalno. Aha. Da. Da, samo zvuči zbog toga. Da, pa ima ovo skinuti, ali to je kao prekinuti. Sličan je tu prekinuti, prestati, prekinuti odnos, recimo, prekinuti vezu. Ali sad pretpostavimo da su se oni malo posvađali, ali nije baš tako strašno, pa nisu raskinuli, nisu se razišli, nego su pomirili. Tako je, onda su se pomirili i ponovo su zajedno, opet se vole, I onda je prošlo neko vreme, oni su se dugo zabavljali i onda su... A pre toga, ovo jeste venčani prsten, ja se jesam venčala, ali nekada ljudi pre nego što se venčaju, prvo obećaju da će se venčati jedno s drugim. Evo ga ovdje. Tu je. Da. Veriti se. Da. I kažu, na engleskom vi koristite reč fiancé. To je verenik i verenica. Od ovog glagola veriti se. Verenik i verenica, to su oni ljudi koji su obećali da će se venčati. Zapravo ono dvoje ljudi koji su obećali da će se venčati. Imamo veridba. Pre svadbe ide veridba. Kako kažeš kada deček ima prsten da kaže da li želi da... Aha, da se udaš za mene. To znači prositi i zaprositi devojku. A smešno je. Prositi i zaprositi devojku. To znači pitati devojku da se uda za tebe. A kada je devojka rekla da, onda je momak nju isprosio. Opet interesantan glagolski aspekt. Znači, zaprositi devojku, znači pitati, a isprositi devojku, znači dobiti pozitivan odgovor. Ona je rekla da. Ali je malo smešno, zato što šta još znači glagol prositi? Ko je prosjak? Prosjac. Ko je prosjak? Čovjek koji šta radi? Prosjaci su ljudi... Da, oni su ljudi koji? Prose ili traže. Traže pare. Pare, novac. Na ulici. A kako ovo je imenica za što oni traže? Što oni... Traže novac, a može da se kaže milostinja. Milostinja. Milostinju, aha. Prosjaci
su ljudi koji traže milostinju. Šta je milostinja? Milostinja, šta je milost? Kao... To znači da nam je žao nekoga. Mercy. Mercy. Da. Milostinja je novac koji dajemo nekome zato što nam je žao. Da, to je milostinja. Milost, nije grace. Milost je baš mercy. Dobro. A kako se zove ovaj prsten? Burma. Burma. Venčani prsten ili burma. Ne znam zašto se tako zove. Nisam tražila etimologiju. Burma ili venčani prsten. A kada je veridba, onda se koristi drugi. Onda opet se daje prsten, ali to je vereniški prsten. A kako kažemo, on je devojku zaprosio, on je nju oženio, a kada su vereni, onda on je nju verio. On je nju verio. Znači, dao joj je, stavio je taj prsten i to su se dogovorili da će se venčati. Na šta vam liči ovaj glagol? Na koju reč vas podsjeća? Veriti. Overiti. Ne? Overiti. Vera. A verovati. Vera i verovati. A verovati. Da. Vera kad nekome verujemo. I jeste overiti, znači potvrditi da je nešto ispravno, je li tako? Da je nešto istinito, ispravno. To je overiti. Dobro. Dobro, onda se venčaju. U čemu je razlika između udati se i oženiti se? Da. Oženiti se bukvalno znači dobiti ženu, uzeti ženu. Znači, muškarac uzima ženu, on se oženio, on je oženjen. A udati se, zato što u staro vreme je bilo, podrazumevalo se da devojku iz jedne kuće će dati u drugu kuću. I zato se ona udaje. Ona se daje zapravo u drugu kuću. A kako se zove novac i stvari koje devojka nosi iz očeve kuće u muževljevu kuću? Na M slovo. Miraz. Miraz. To je novac i dobra, uopšte dobra, koje mlada nosi iz očeve u muževljevu kuću. Da je to srpsko reč? Sumnjam. Nekako mi ne zvuči. Miraz. Ali možda i jeste. Ajde vidimo. Zvuči kao turska reč. Da. Malo liči, da, nekako. Sad ćemo vidimo. Miraz. Turski jeste. Arapski. Arapski. Kako se zove na engleskom? Da, ja. Na engleskom dowry. Dowry, da, dowry. I ja baš sam razmišljala, nisam mogla se setiti. Dowry. Nije, kako je jedan put. Evo vam, jesam dobro napisala? Da. Jes. Nisam znala da ovo na engleskom govori. Dobro, sve smo ovo rekli. Dobro, sad ćemo kratko da pročitamo ovaj tekst koji koristi sve ove glagole.